svakako nelaki sastanci i važno je da pokušamo da sačuvamo mir, stabilnost i razgovarao sam jutros sa našim ljudima sa severa Kosova. Molio ih da u svojoj odlučnosti da istraju u borbi za pravo i pravdu, to čine uvek pre svega u odnosu prema KFOR-u na miran način, kao što su činili i juče i prekjuče. I za nas je strašno važno da se nastave pokušaj da neki ljudi razumeju da 3,4% nisu legitimni izbori, da ne nameću svoju volju na silu, da ne uvode specijalne policijske snage bez potrebe, da ne maltretiraju, šikaniraju i ne progone srpski narod. Svakako, danas ću imati sastanke i sa Šolcom i Makronom, ali i sa mnogim drugim premijerima i predsednicima i pokušat ćemo da damo sve od sebe da stvari se vrate u normalu, da se stvari deeskaliraju. A da li će se to dogoditi ili ne, za tango je potrebno dvoje i ne zavisi samo od nas. Sjedinjene Američke Države ne menjaju kurs. To bi bio zaključak koji ne biste mogli da, koji ni deca ne bi mogla da prihvate. Prosto u pitanju je nešto što je sasvim jasno ko je odgovoran i ko je kriv za jednu specifičnu situaciju, ali ako me pitate strateški, naravno da se ništa posebno u njihovom tom sveukupnom odnosu prema Kosovu i prema situaciji u regionu neće promeniti. Ali ono što jeste važno, što ste dobro primetili, to je da ako ništa, bar mogu da nas čuju, i kada neko već preteruje mesecima i mesecima i nije u stanju da u tim mesecima bilo šta drugo uradi osim provokacija prema srpskom narodu, to ipak po prvi put naišlo na stvarnu američku osudu i ja sam im na tome zahvalan. Nadam se da će to biti slučaj i sa Evropljanima, iako sam siguran ne sa svima, ali nemam mi tu Bog zna šta i Bog zna kude idemo. I sledeće nedelje očekujem dolazak i Lajčaka i Eskobara u Beograd i situacija je mnogo komplikovanija. Ako smijem da kažem u jednoj rečenici, ono što je problem u ovome, to je da smo ovo što se događalo pre 3 dana na Kosovu i Metohiji mogli da vidimo, mogli da predvidimo i na kraju predvideli i nismo mogli da sprečimo. To je problem. Kada vi sad vidite da to ide u lošem smeru, a niko ne može da spreči zato što postoji tvrdoglavost, neodgovornost jedne strane, onda to predstavlja ozbiljan problem koji nije lako da se reši. Nadam se da ćemo i mi uspjeti da stvari svi zajedno deeskaliramo i da sačuvamo mir i stabilnost. I želim da pozdravim ljude u Severnoj Makedoniji i da kažem da i njima naravno uvek želim mir kao i svima nama. I verujem da ćemo uspjeti u tom.